to je bol koji iscrpljuje, koji remeti san, koji remeti apsolutno sve kvalitete, sve komponente kvaliteta života. Pravi efekat kada je hronični bol u pitanju, ako uspemo u stvari da, znači uspemo da dođemo do neke redukcije bola negde za polovinu, ako je to neka skala od 0 do 10. Porodični lekar. Subota u 16 časova.